A znaš da te ne bih varala, možda sam te pre tebe sarala. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas smo tu sa mamom. Danas ćemo vidjeti da li će ovaj video biti mama bez blama ili Kika bez blama. Instagram klipsi i filteri će odlučiti za nas da vidimo ko će da peva danas. I ovim putem bih želela sve vas da podsjetim ili za one koji ne znaju da vas informišem da je u toku klipsi Instagram giveaway gde možete da osvojite Samsung A71 telefon za dvoje, znači toliko... za dvoje, mama već zna, naučila je. Na pamet. Znači šta treba da uradite? Odete na klipsi Margo Instagram profil, u njihovom opisu imate link od klipsi filtera, iskoristite klipsi filtere za dvoje, znači uzmete mamu, sestru, nekog bliskog prijatelja, nebitno, i koristite filtere za dvoje. Navedete neku situaciju ili izazov, evo u ovom slučaju će biti ko će da peva, mama ili ja. Kliknete na ekran kako bi Klipsi pokazao ko je pobedio ili izgubio. Tagujete Klipsi Marbo, tagujete mene i to okačite na story. Konkurs traja do petka i najkreativniji par osvaja dva telefona, a sad ćemo mama i ja da vam pokažemo kako to treba da izgleda. Ok, evo nas na Klipsi Marbo profilu i u opisu stoje, evo neka mix odluči Instagram filteri. Kliknemo na link i koristimo ove filtere za dvoje. Znači jako je bitno da vas bude dvoje na snimku i da kliknete na ekran kako bi Klipsi počeo da se vrti. Sad ćemo da vidimo... Smiley loptica. Haaa, mama peva. Ljudi, ljudi, mama kupila neke kreske. Uvod. Mili. Sladko je ko sreća tela. Čeka me ispred hotela. Pijana je kod kokela, kaže ti da ti voli, ali te žela. Sa mnom radi sve što sam nije htjela, samo sve što nikad nije smela. Meša mi u krilo ispred saperela, na zlo me tera previše vrela. O, ne tako jumuji. Jumuji! Samo se bavim, svašta radi kad... Pa piše Jumi! Jesi bogotaza, evo ti, evo, bravo! Bebe, sad kad si ko sad stijetela, sviđa mi se svaki deo tvojega tela, znam da bolje od tebe nema, tebi ne smeju moje krivična dela, u BG-u više koke od kartela, e, ovaj grad je komela, e, tela, bebe, sad kad si sve stijetela, ona, ne. Ok, ova pesma onako otpevala, Jami je super ispalo, a sad ćemo da je pustim Uđinava, ovo je neka nova pesma, moja sestra gotivi tu pesmu, ne znam nije kako ide, ali pustit ću ti tekst da možda čitaš. Je li ovo Popov? Je li ovo Popov? I preko žice, pokida mi žice, od kanadnice, nisu to sitnice. Kaže mi da uđem, da mi ja, čeka me da dođem, pre dva, možda ih neko zna, kaže mi da uđem na V, kako čeka da ja, čeka me da dođem, pre dva, možda ih neko zna. Šta je? Ma mama, vidi, ne kaže B, A, U, A, kaže mi da uđem, ne na V, A, nego VA. A, na double... V, A. Ne, nego mama. Na va. Nije, da, bravo, evo, ajde. Ajde, moraš da ponoviš taj refren. Ajde, ajde. Znam da si bolje od toga. I mora malo, znaš, zavisi da si na koncertu. Znači, na koncertu ti, ono, znaš, moraš i da igraš i da pevaš. Pa da li, na publika. A gde je publika? Pa evo je. Ajde, dobro. Pa kaže, ajmo. V, A, kaže mi da uđe na va, da čekam da je ja. U, A, čeka me da dođem pre dva, moj stik neko zna. U, A, kaže mi da dođem na dva, pa čekam te ja. U, A, čeka me da dođem pre dva, možda stik neko zna. Bravo, bre, ko je najveća zvezda Balkana, bre? Ajmo, evo je. Jel sad ne,
noći da ti se sve plaza. Ne znam gde sam. Moji prsti klize po njoj, prave melodije, primitki ne znam broj. Zbog nje lutam noću, gledam nisam svoj, mene s nje neko zna. Smajlo! En avior, mala je u gasu, samo juri modu, glomi višu klasu, da sve oči bodu, isprzni mi kasu, lagano u hodu, crnom danjem vešu, barbi zaspali mi sobu. Jaoj, šta je ovo? Šta je ovo? Duhovi. Prave melodije, pivinski, ne znam mi se broj. Zbog nje lutam noću, gradom nisam svoj. Miris njene kože podseća me na Dior. A znaš da te ne bih varala, možda sam te pre tebe sarala. Dobro je, ajmo nešto meni bliže. Tebi bliže? Da. Čekaj, stani. Opet si hladna kao leda, ja u čaši sam zavirio, ekipa mi je kabrioletom i ponovo sam pretjero. I opet zvoni mi telefon, nešto sam opet skrivio, u meni je sve jedno i gore sam preživio. Slušaj sad kako ide pravo. Dobro. Ju, ovo nisam ja. Ugasio. Crko. Pa tek sam ga kupila. Ja ću sobit! Pa kako ja sada pevam? Made in China, guys. Made in China. Ok, ljudi, ovo je bila Mama bez blama 2020 edition. Ako budete želi... 2021. Lajkujte ovaj video i ne zaboravite se subscribeujte na moj kanal i na mamin kanal. Na kome nema ništa. Ali zato počela je da snima na TikToku, zove se Mama bez blama, obavezno je zapratite tamo. Hvala puno što ste gledali ovaj video do kraja, a mi se vidimo u sljedećem. Poj! Ćao!